radi. Ni Zavo nam pravi danas burek na starinski način. Ja iščelim, sad ću da ga probam. Nizama, od koga nauči ste ovo praviti? Od svoje majke. Od majke. I ovakav ovaj način ja do sad nisam vidjela. A sve ostalo je li isto kao i za klasični burek, isto se zakuha, isto, isto. Sve. Da. Kuhamo isto i smjesa isto. Sve isto. Rekao ste od majke vaše. Koliko ste vi godina prvu pitu napravili? Ne znam. Ali pretpostavljam, veoma mladi ste bili tada. Vjerovatno. 15 tako godina možda. Ako ne možda i ranije, ha? Pa bar pokušaj neki od pice. Pa bar mati zakuha, pa meni da da ja razvučem. Tako se djeca učila da. Tako je. Nije bilo mobitela, moralo se uz majke biti pomagati, pa se tako i zaiščili. Kao ja bih da znam nešto. Vi ste ovdje već dvije jufke, je li tako? Ja, manje. Da. Za jednu pitu trebaju dvije manje. Dvije manje. Imamo još, je li tako? Još jednu ćemo pitati. Odlično. Ima vas do duše ovdje, može se pojesti, jel da? Ma ima vas, zelo uvijek. Odlično. Evo ja nekako, dragi naši gledaoci, dobar dan, mi pozdrav. Opet i ponovo iz Puračke Sehare. Ovo je totalno spontano i totalno neplanirano. Morala sam. Pita znači na starinski način, šta drugo da vam kažem. Mi Zamu smo nekako uspjeli da govoriti da priča, hajde manje više, možda više ja, manje ona, ali bitno da možemo bar da snimamo, je li tako mi Zamu? Jest, ja ću rotati priču. Jao Bože, reći ću ova vas da priča, nemojte nju samo. Ništa. Ništa, je li tako? Rekao ste davno ste naučili praviti pitu. Šta? I šta ste prvo pošto pravili? Koje jelo bilo prvo koje ste mi napravili mi Zamu? Pa ne znam, ne tačno se. Ne bi se znala sjetit, ali vjerovatno pogače jer su kod nas ovdje na našim prostorima najviše se pravi pogače za doček. Da. Ja. A kakav je recept za pogače te vaše ovdje na ovom prostoru? Samo su brašno i obična voda, malo da bude mlaka, da ne bude baš ono hladno. So, brašno je običajno, ništa soda bikarbona. Ma jok, brašno... to je druga vrsta, ove što se razvlače na oklagiju, samo soj, voda i brašno, ništa više. I to bi bilo to, znači to. Uglavnom to. A to je neka posarinski, jel, način? Pita. Pogača isto ta. Koju pa naša, spomenuli. Tako mi zovemo ovdje pogača. Da. Isto se ovako prazna bude. Sad sam ovdje stavljala meso, a isto bi samo preklapala i bila bi pogača. Jede se i ona. Sa svim, sa kajmakom, sirom. Pa normalno, kuzimako. Možeš i jaja ispeći. Da, da, da. Šta ima? Čimbur, je li tako ono zovu? Pa neko čimbur, neko obično jaja, neko sa prasom, neko. Kako ko? To bi se uglavnom za doručak znači spremalo. Pa onda subotom, nedjeljom kad su svi kod kuće, da. Upućani djeca, da. Onda tako da se sprema više kad je. To je zahvalno jelo, malo više drži. Sito znači. Sitost, ja. Kad se nešto radi u poljima. Da. Dobro dođe da se pripremi nešto no. Od čega nećeš ogladiti nakon pola sata ili sata mišljati o novom obroku. Ma jok, najdeš da dobro i opleti za posla. Cijeli dan na njim? Pa. Ili? Zavisi ko što radi. Tako je. A evo čega ste se vi najviše naspremali u vašem životu? Kojeg jela? Pa ovog. Znači voli pitu ovog. Vaši. Pa eto, pretežno pitu. Pogaču tako. Vole oni i meso. Evo ja ću mi sama prijeći ovamo da malo bude mija u kadru. Vole oni meso pa ja. Može pica. Ja. Mora baš, kažu, ako nema mesa nije to konkretno jelo. Pa dobro, ne znam šta ćeš praviti ako nema mesa. Sve se jede. I povrće i... Naravno, naravno. Šta? A evo rekli ste pitu najviše i najčešće ste pravili i to baš ovu sa mesom. Ma jok, buna kakih mesom najviše. Ne. Najviše krompirša se pravi. A, pa dobro, meni jeste najdraža. E, to je najbolja pita. Jest. To je kraljica svih pita. Eh, slažem se, a ne burek kažu. Pa burek je burek i on se pravi pretežno kad imaš goste. Neko maksuziju, maksuz ga praviš. A krompiršu možeš svaki dan kraj. Tako i krompirša. A možeš i, ja recimo lično volim sa kuhanim krompirom. To sam čula da radi, nisam tako još ovaj... Upržim malo luka, pravila. Dvije, tri glavičice, da. A skuham krompir. To sve sjednačim i isto ovako ko ovaj burek.
što sam sad isto tako posipam i ispečem je. I malo kajmakom pokajmačim, ona je najbolja. To je to. Je li ovako isto na ovaj sarinski način je zavijen? Pa ne mora, ovdje nam je skučen prostor radi toga. A inače može na većem stolu, šta, neko pravi dolu. Obično mi na stolu. Na polju se neko snalazi, ja ne mogu. Ja, ali mi najviše na stolovima. Da. Znači, krompiruša se najčešće pravila je jela. Bome jeste najdraža svima nam, čini se i najpoznatija. Koliko vama upraksali ste se vi sada? Koliko vam vremena treba da napravite pitru? Pa kako kad? Ako. Kakvog sam raspoloženja ili? Pa zavisi, recimo sirnicu praviš brže. Ne pripremaš, samo sir, jaja, sastaviš, smješaš i posipaš. Da. Bure, kako ćeš, moraš tjecat miso, moraš luk, moraš dan gubit. Isto tako i krompir, kupus ima nam jedna voli, naša mi radi ta kupusnjaču. Ali drugi put ćemo za nju praviti. Hoćemo, vala maksu. Tako da. Pa snimili, ne snimili, pravi. Tikvenice se prave sad, eto, malo preporučuju, tikva je zdrava. Da, da, i nju da. Dok istjecaš više vremena, ali od prilike sat i po do dva da se napravi pita. Ima pola sata i peć. Da, do duše, pola sata. A to u današnjem vaktu, ne može svako odvojiti sat i pol dva da napravi? Ma može, ba, pita se pravi usput, ne praviš je macu. Ali nismo svi tako ispraksani. Pa začas to bude, zakuhaš i odeš nešto drugo uradiš. Onda se vratiš, malo nakuhaš i za 5 minuta dođeš, razvučeš, staviš i ona se sama peče, ne trebaš stajat trenje. Pa dobro, samo ne stojimo dok se peče, a ovo sve ostalo dok ti nasjeti. Ma još ona usput se pita, pravi šta ti? Pa dobro, vi to uiskusni ovdje, sve takve kuračanke, ha, usput ovo, usput ono. Pa vrijede ste vi, Boga mi, nema šta to. Pa eto, vi nas hvalite i hvala vam. Pa nema na čemu mi to i mislimo, Boga mi. Ja sad odo oprat ruke. Ti oprat ruke, ja ću odi da se divimo u pici. Jedna je otišla na pečenje, čini mi se, hoćemo li to provjeriti, kolega, kako ide? Nisu je stavile, ja čekam, ja mislila da je pečena. Sad će ona urernu, a taman da ja malo odmorim od priče, je li tako? Ništa uradila konkretno i nisam, ni zame, je li? Eto nje, nema veze, čekamo. Nisam dugo odmarala, evo pitica ide urernu. Hoću ni zama, hajde vi. Ništa, sad je stavljamo da se peče. Da, od prilike pola sata, jer je dobra, ovaj lečni je dobar. Da. Doćemo da je izvadimo i malo ćemo je samo poprskati vodom. Dobro, poškropi toplom vrelom. Vrelom, prokačemo lokalu. Da ćemo samo malo je preliti. I to onako malo, ne puno. I ništa kajmak ne treba? Ne, kad je burek samo. Pretežno jogurt, recimo. Da, s jogurtom se ona je. Ništa, mi idemo sada da ne smetamo, vrijedna nam je ovdje. Ništa, za pola sata ćemo budi. A mi do tada pravimo još jednu. Drugu. Može. Ni zava, nastavljamo drugu, je li tako? Sad ćemo drugu da pravimo. Je li i druga burek ili... Pa ima krompira i malo mesa i malo luka. Odlično. Pošto nam žene neke ne voli burek, samo meso, pa eto tako, pravimo dvije. Miksamo, znači. Miksamo malo. Za svakog ponešto. Za svakog ponešto. Odlično. Što se mene tiče, ta mi je draža nego klasični burek. A, neko isto tako uvari, zato je pravimo ja. Ali evo, svakako smo malo prije pričali o to o krompiruši. Ja, ona je najbolja. Da. Evo, znači pravimo burek, odnosno pitu na starinski način. Nizama, Dila prave, a bome mi ćemo malo da promuhabetimo. E, ima vaše. Dina, ona svašta ima, zna, neka da. Mi ispriča svoje anegdote. Dina, kažete vi meni, evo imaju, kaže, anegdote kako ste vi to ranije pravili pitu, pa kad ne uspije, a nije uspijevala svaka, šta bude s tim? Pa znaš šta, prijupne matke ode na kopanje. Soce i ostane biti soma, pa kuda ih dočekao s nekom pitom, pogačom, tijesto mi ne uspije, a ja šta ću skušat, pokupit i u živicu, plotovi su prije bili, uplot, zagrnim zemljom i nisu vidu, pa opet ponova pokušao, tako da se nisam naučila. Je li bilo tih neuspjelih pokušaja? Ali njima je bilo uvijek drago što sam to napravila. Tako, pa dobro, nije ko će zamjeriti, vi kao djeti imali ste najbolje namjere, jel pa tako? Ja sam, ja da tu uspije, da oni budu zadovoljni, jao, vidi vrijedna nam bila. Pa ja,
Jest. Oni to jedu, oni to baš, nije baš toliko ukusno. Ma gladni bili. Gladni bili. Tako je. Ogladne, dođu. A uvijek je ono bilo potrebno da nekog ostavi kod kuće, jel tako da napravi selo. Kad nemaš koga, moraš da bar u dijete pouzeti. Pa šta napravi, mene napravi. Mene su imali jedinu, braća mi sad bila, jel sa vama, pa jedinica. Ostavi. I tu malo s njima. Nešto, i braća, jedan brat bio stariji, pomogni nešto. I brat znači znao da su kad rukava čovječ. Znao, ovi stariji, ne znao. Pa svaka čast, koliko ste vi tada godina imali? Pa šta sam imala, možda 13 godina, 12, 13. Pa nije ni zamjeriti pa, onda. Kažete i bure, i pita se tada pravila i pogača, je li pogača, pogača koju je spominjala bilo, malo prije ni zama? Čorbu neku stavim na platu da se peče. Aha. Onda tako isto, kako sam ja pričala, u mene čerka, evo sam rodila nekih 10-11 godina i ona isto tako znala kolače pravi i ne uspije i ona isto bacala. Kad se udala onda mi rekla da je bacala. Da je to radila isto kao vi, jeste li zamjerili? Oni nisam. Šta ću kad sam isto, jel? Vratila je dugove. Vratila dugove, vidi pa i sorice šta vidiš, radi si u fkolu. Nije nam odmeklo pohvala, ja. Ali je dobro. Nema veze, možemo i sačekat neka. Mi pričamo. Ma nemamo, mi kad čeka, žene gladne, čitav dan ovdje prave salate. A do duše, ja. Do duše mu treba brzi jesti. Pa ni zama. Molim. Je li vas uvijek ovako dopade da vi pravite pitu? Pa eto, imam sreće kad vi dolazite da smo mi ja bila dobro. Da nasam. Imate pod navodne znake sreće. E, nešto imamo s vama. I kad ste dolazili gore na časkijadu, ja. Našu na časkanje. Da. I onda sam bila sa vama. I vi, svako dobro? Svakog utorka su druge dvije. Ja, sad dobro sam ja i zama domaćice. A eto, još danas vas snimamo, pa to ispade kao da ste vas zabi. Tako se potrebno. Ali nema veze. Nije nama to više. Ubraksane ste što jeste ekipa za 10, je li tako? Jeste. Neka, a do duše i mlađe su malo, pa šta fali? Ma 50 je prošlo. E pa sad nisi baš mogao da odaš. Pa nemoj puna da pričaš o godinama. Pa ne stidimo mi se, mi smo ponosne. Mi smo najbolje godine. Najbolje godine. Kada dođe 70-a, 60-a, onda su 50-e najbolje, pa u 50-ima kažemo 40-e najbolje, u 40-ima da su 30-e. Ja kad sam 50, Boga imala godina, mogla bolje raditi, a sad 60, pa radiš ti, Dina, i sad. Kažu da ste vrijedniji, Boga mi jednako. Dobro. Sve imam volju za sve. Vrijedne. A evo, u kojim godinama ste onako bili u punoj snazi, najviše mogli doprinijeti i raditi? To je bilo neki tam 40 godina. U tim godinama, ja. Znači? Nije mi bio niko rovovat. Bravo, svaka čast. Iskreno, ja mislim da vama ni danas noge nisu ravne. Nisu. Što se tiče posla. Dina je vrijedna. 25 godina. Ja, pa vjerujem da ne bi. Naročito današnja omladina mi danas. Yes. Iskreno. Ovo ovaj prijašnji ko, što bi se reklo, žene ove koje su ranije rođene, naviknute da rade i to, no ne može se to porediti danas ni sa našom snagom, ni godinama, ništa to. Ma ne veće i da ne trudi se ništa. Tako je. Ne trudi se o mladina. Istina. Eno, dobacuje nam malo tamo, kritikuje nas. Ne kritikujemo mi o mladinu, mi samo, evo ja sam prva tako i na mene se odnosi, znači, sve što kažem mislim i za sebe. Prvo, naravno, da ne mislim tamo neko da ja prozivam druge, evo ja uvijek krećem od sebe. Yes. Naravno, uvijek krećem od sebe. Jedan bi bila ona tepsija, okrugla. Ali i to zanimljiv način, vi ste dobro se sad snađali. Ovo da se snađemo. Ja. Da, naravno, a bitno se snaći. Mam. Pa svaka čast. Snašla smo se. Pošto su nam tepsije zauzete, danas smo puno spremala. Jeste, mame, vrijedi se cijeli dan. I vjerujte, oni nas pokušali zadržati na večeri, a kažemo, jok, ne pada mi napave čekati, ma hvala mnogo da ja kući i bolam, vidjela pitu. Pa kažem, sad ću ja sebi napraviti razlog da ostanem, hajde da vam snimim priču, da snimim kako pravite pitu. I vidite li, ko hoće nađe način, ko neće nađe izgovor. Tako i ja. Bome, tako, jel tako? A vrijedi da probam. Ode još jedna pita na pečenje.
Dobro, ona druga se već peče, uskoro će biti gotova. Pa tamo da pred vama probam, da vam onako iz prve ruke kažem, jel to ukusno, nije li to ukusno? S obzirom da nisam ni malo primakla tamo da pomognem, ko zna na što će to ličiti? Neka nek ima neko i jest. Jao, kad budu slušale, ima da mi ne daju ovako vamo. Ne. Ja stavim kašiku, one meni maknu. Ne. Što kažu, prlja se dole niz bašću. Neće, naravno. Sad ćeš ti se najest. Hoću, ne sumnjam. Sita da ideš u Srebrenik. Pa nismo nikad ni gladni ni otišli odavde. Pa kože. Niste nas nikad, Boga mi nećete pustili. Nećete ni večeras otići. E, dobro, hvala vam, ništa ja nemam protiv. Ni kolega čini mi se nema ništa protiv. Rano su i došli, vrijeme. Jesmo, jel da? A danas smo bili vrijedni, svašta smo nešto snimili, pričali, evo i kako smo uspjeli popiti. Jedno što se tiče kafe, žene, koja najranije porani ukoliko sati pije kafu? Ukoliko? U šest jedim kraj prozora i pijem kafu. Ozbiljno! Jedan, svako jutro. Svako jutro znači u šest kraj prozora. Na posao odlaze, ja se i ne javljam. Ćao! A ne znate ponudit kaho? Od ona priča na poslu ona kaho. Aha, ona sa svim koleginicama tamo da pije, a vi sami sa sobom? Sami, djeca i društvo, ja samo gledam kroz pruža, nikom se ne javim. Dok ne popijem kaho. Ima tako osoba koju u svom miru voli da odjutri? Tako, sjedi po sat. Kaže, sat vremena me ne diraju s kaho, inače ne znaš šta te čeka. Tako nekako. Tako ja. Kasnije sve može. Uga se divni rad, posla ima ako poveć. Tako je. Je li još neka ima takvu neku sličnu naviku? Kahveniše sam ili... Ja kahvenišim, odmah da vam kažem, kad kahvenišim, prvi fjuđan što naspijem, otvorim internet, zove sestru da slikam svoju kahu i kaže, sestro, hajde da pijemo kahu. Da. I nas dvije pijemo kahu i kod mene muž sa mnom sjedi, ona, muž je umro prošle godine, meni žao da ona bude sama. I ja, ona je u gradaštu u požarikama, i onda nju zovem i sa njom pijem kahu. Pa svaka čast Boga, znači bar tako ste kao svaki zajedno. Svaki dan mi jedna drugoj slikamo kahu i ona pije sa jedne strane, ja od druge da budemo zajedno. Svaka čast, to je baš lijepo. Boga. Ne mogu žalim da ona bude sa njom. Kad se naspavam, onda ustane pijem. Naravno! Pa dobro, ne radim ja u 6 sati, ja onda ustajem u 6 sati, ali... Do 7 sati već je kava tu. Već je kava tu. Boga mi, je li još neka tako čim ustane ima običaj da pije kahu, da odjutri? Može, evo, hoću da mi... Prvo čaj. Ja ne mogu nešto da se natjeram, mada znam da je zdravije. Ja, prvo čaj pa onda kava. Ajde, dobro, evo hoću da nam kaže nešto. Kažite. Znači, od ponedeljka do petka pije sama kafu. Muž spava 9-10, a onda dođe subota i nedlja. Imam kolegicu, znači, ko alarm, 6:30, telefon zvoni, subota i nedlja, kod nje se pije kafa. To jeste, ne je tamo ova, gospođa. Ova, u zelenoj vreli. Znači, koleginica alarm. Ja. Samo subotom i nedjeljom. Naravno, samo subotom i nedjeljom. Tako je. Pa super. Onda se pravi, jeste li blizu ili... Ja. Jeste. Odlično. Naravno, prelazimo. Kako se priče odvežu? Jel se više šuti? Dok se ne popio. Tračaju. Jao, dobacuje, ona kaže tračaju. Ma ne tračaju žene o sebi, pri sebi. Bolan, bolan. Malo Facebook ima, malo... Jel da? Mora se vidi koji kako proveo dan, noć, šta su izbacili. Ima grupe, pa ujutro nam piše dobro jutro, saba hajnu lao, kako, ko šta. Tako, pa možda neko cicka s nekim kolačem pije tamo kafu, a ovi koji nisu bile toliko vrijedne napravile, eh eto ti sad! Onda slikaš drugim, kafa je na stolu, 6:30, tu 17, nije bitno. Ne kišću, šta me briga, ne kišću, šta oni spavaju. A mi ostali kad ustanemo onako pokasno, Boga mi, vidimo narod i pivo i jeo. Nije se nije dospjelo, jel mašinj 8 sati, niđi, ni dorčak faktum, ni kava, ni ručak, ništa, sve zastane. Na sve si okasnio, ne da niko je okasnio, ja ga kasnio. Sve se to stigne, čak šetak se stigne. Stigne se ipak. Šetak po 17 km. A sve to uradim, iako ne ustanem. Znači, kako imao organizaciju, ja. Ujutru moram ići Mi rade to ne probuđe. Zato sad ostavim dnevnu boravku telefon. Da ne budu. Pa ona ujutro kad počnu, dobro jutro.
da i ne čuje. Dobro jutro, svako jutro, a manje. Svako jutro. Bi, bame, i prije će bit će pita, čini mi se uskoro će biti gotova da napravim malo. Evo, ja čekam. E, je li pri kraju mi sam? Nije, nije, zvači, ja tebe da vidiš. Dobro, da sjednem, da se opustim, ne može to bez mene, do duše. Pa do duše, eto tako nekako. Ništa, pravimo pauzicu pa nastavljamo. Gotovo je. Kao, gotovo je. Bome jeste, ne znamo. Uraćaj malo, samo. Poškropiti vodu. Ja. Ne, puno, samo, samo, neko stavlja maslac, neko malo bilo kakve masnoće, neko kao pulja. Ali et, kažu, malo, sve smo kao u godinama imamo po neku masnoću, pa da ne bi mi stavljale ništa. Ništa, ja. Samo ovo. Malo, masno je meso. I malo nema snoći. Samo još 2 minute ćemo držati i onda ćemo... I tu je tu. Ja, i tu je tu. Odlično. Na sofru ide pravi. Svaka čast. Evo, ko čeka taj doček. Jedna čekam. Sad ćemo izgledati. Osim pitanja i zava imamo neku čorbu. Šta je ovo pitanje? E, to nam je Adila pravila. U zemljenom sudu, to je bosanski lonac. Bosanski lonac je odlično, tu u zemljenoj posudi, yes. Vidjet ću baš kakav je ukus, okus, da li isti, da. Evo, ja mislim sada je gotovo da izradim ukus. Super. Jeste. Hvala, smo bile vrijedne. A dobro, 2 nose, pa može. Bo više vas, ja sam samo u afiru. A može. Evo nama pitice, žene, ja kažem bile vrijedne, valjda sam se kitila tuđim pijenom, što jest, jest, ni zama bome hvala ćemo pita predavno. Imam ovdje još neku pitu, šta je ovo pitanje, koja je druga pita u pitanju žene? Bijela pita. Bijela pita, šta je to tačno, meni nije poznata po tim nazivom, ali vjerovatno po drugim bi bila. Jaja, da? Jaja, sir, kajmak. Ako ima domaći, ako ne ima, ne kupiš. Tako je. Prašak za pecivo, griz, nismo imali kurzno prašno. Prta lijepo grizaj. Da. I to. To je ta pita. Sol, sol, da, malo ulja, naspije se i to. Mlijeko, ne voda. A, nema ni vode, ni mlijeka. Ni vode, ni mlijeka. Dobro. Ništa, idući put bome ćete da pravi pred našim kamerama, ako već niste. Opravila sam. Ja sam, pa eto, promaklo mi, jao, oda se, jao, oda se, ja. Eto, vidite li tu, koga vi puštate u ljubu seharu. Eto, evo nam i bosanskog lonca u zemljanoj posudi, a Adila je bila vrijedna, ma sve su one danas vrijedne. Do duše, ni dvije su posebno, jer je njihov utorak. Nadam se da ste mi uživali, ja ću sada da uživam do duše, nije da nisam uživala u ovom razgovoru, čast mi bilo što su nas ponovo ugostile, ove ovdje vrijedne članice i žene, najljubaznije prave domaćice, pravi insane. Žene drage, hvala vam mnogo, nemojte nam šta haceriti, a mi ćemo doći ponovo, naravno, naravno da smo dobro došli, je li tako? Naravno, niste dobro došli. Evo, ovako se ljudi moji samo pozovete i tu je tu. Niko neće uglavnom reći, ma jo, pa što bi dobro došlo. Šalim se, naravno. Mi smo se već, kako ono kažu, srodili i kako mi ljudi kažu, češće si nego utorak. Češća si od utorka, pa eto, utorkom je duže, tako da mi tako uglavnom gledamo kada se navratimo. Hvala vam na pažnji i najljepše pozdrave šaljemo opet i ponovo iz Puračke Sahare. Uživajte. Bojrom, bojrom. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.